Danas testiram snagu ja i moja žena. Ona ima 60 kg, a ja imam preko 120. Već sam testirao svoju snagu protiv Milana, on je bodybuilder, street workout lik, sve što ima veze s fitnessom, ono, car fitnessa. I vidjeli ste kako sam se tamo pokazao. U budućnosti izlaze klipovi gdje se takmičio protiv profesionalne bicikliste, dogovaram i snimanje sa MMA borcem i bit će još puno takvih epizoda. Prije nego što krenemo s tako nekim ekstremnim izazovima, goci, meni je palo na pamet da probam da testiramo svoju snagu međusobno. Mislim, očigledno je, ali da li je očigledno? Danas je bio baš neki težak i naporan dan. I ovo uopšte nije bila originalna ideja za video, ali pogledajte kako smo došli do nje. Šta je zadnja stvar koju bi sad radila? Snimala klip. Šta je nešto bi sad najradije radila? Ja, Trash Food Gala serija. Ko ti je omiljena osoba? Ti. Ne možeš reći ko ti je najgora osoba, ali zamisli tu osobu. Da li bi radije gledala serije i jela takvu ono slatku hranu sa tom osobom koju ne voliš, ili bi radila ono što ti se ne radi sa osobom koju voliš? Ono što ne radi sa osobom koju volim. Moramo snimati klip zašto idemo na putovanje i tamo nećemo moći da izbacimo klipa. Vi ćete nas zaboraviti ako ništa ne izbacimo. Jer da ćemo izgubiti ovu karijeru i propušćen život i počet ćemo, ne znam, da živimo bez hlada. Morat ćemo da ga prodamo. Molim pa, si dobar dečko? Ti jesi dobar. Ili nisi dobar? Dobar. Ili ni... Ili nisi dobar? Kakav luda kerusina, on nije ovaj nigde ovakav kerusina. Da li je bilo šta zanimljivo da se radi dok god radiš to s nekim koga voliš, ko ti je kao omiljena osoba? Ja se već osjećam dobro samo zato što ću se družiti sa Gocom. Ali da li Goca želi da se druži sa mnom? Ili sa bilo kim drugim? Danas ljudi, onaj težak dan, nakon ustaneš na levu nogu, umoran si i sve ostalo. Boli ti glava, imaš upalu mišića od treninga, u deficitu si sa kalorijama jer želiš da smršaš, već si cijelo prepodne radio, slao mailove, poslovni problemi, tako to. Sve što daš da snimaš klip. Koliko od 1 do 10 uopšte želiš da se družiš sa bilo kime? Minus milion. Nemamo. Mora biti od 1 do 10, to su pravila igre. Nula je, brate, ono ubićeš koga god vidiš. A 10 je želiš da se družiš sa svima. Nula. Daćemo Guci malo prostora da se odmori i onda ćemo da vidimo. Let's go, Mr. Musculos! Kao fora da možda preživiš. Ne znam, jako mali procenat ljudi može ovo da uradi. Iako nemam što da uradiš, kao ono... Ne znam, niješ bi živ. Yeah. Aj joj, brate. Aj joj. Oj joj, brate. Ja ću ovo slomiti, to je prvo. Ne, nemoj slomiti. Pa ne želim. Šta te da ustaneš samo? Da. To je to? Da, ne smiješ da koristiš ruke, razumiješ? Jako izgleda pogreš. Jako je teško, brate. Aaaa, tvrdi pod, brate. Ne možeš? Ne mogu ništa da uradim. A klizavo je. Pa jes, to je problem. Treba, možda krevetu. Nisam koristila ruke. Bravo. Iš ponovo? Ne smiješ se hvataš za dupe, ali dobra je taktika. Zato što ne znam da držim ruke. Dobro je, fora, sviđa mi se. Vidi. Ti nećeš moći zašto imaš puno mase. Gledaj, nisi, Denisi, gledaj, Denisi, Denisi! Opa! Uspeo si! Bravo. A sve me boli. Ja, i mene. Znači sve boli, brate. A vidi, ovi su fit ljudi. Pa da. Ne znam kako ne mogu. A šta, oni kao fitness ljudi, oni isto ne mogu? Pa ne, kao... Nije pokazao. Mnogo ljudi nisu uspeli. Gledam komentare kao nemoguće, ovo niko ne može. Ko ovo može da uradi? Nemoj, molim te, ne. Dosta, e, udarit ćeš nekog. A sebe. Ide u kupatilo i izađe kad ja kažu. Dario, nemoj pevati, pričam! Imaš bubicu, nemoj pevati, pričam. Dario, ja smo počeli da gledamo jednu seriju gde se nalaze ljudi koji su jako fit, onako neki bodybuilderi, sumorubači, gimnastičari itd. I oni se svi bore za prvu nagradu kao ko će da bude najviše fit. Pošto smo ja i Dario krenuli teretane kao sa triplom, sad smo nešto fit. Ja sam odlučila da rekreiram prvu igru koju su oni igrali u toj emisiji, a to je da imaju jedan predmet. Oni su imali loptu, ja ću uzeti čizmu. Ja i Dario imamo 3 minuta
I ko na kraju tih 3 minuta bude držao čizmu, on pobeđuje. Otvori oči. Imamo 3 minuta, ko zadnji drži čizmu, pobeđuje. Imaš prednost. Nije golica. Nisi golica. Ali nisi uzeo. Ne, da, nisam uzeo. Pusti me. Rad, ne može Dario. Dario hladno umeta. Ne. Toliko sam dobar da ću da ukadriram po... Moje, ti si, brate... Da, brate, nisi odustala, imaš srca. Ja sam, brate, featherweight, ti si super heavy, brate, Mike Tyson weight. Iznenadio se koliko srca imaš. Ja sam mislila, ono, ja povučem jedan tišu, sam, izgubila sam, ne išla se do kraja. Ja bi si još više, da je pravo takmičenje, još više bi se trudio. Sljedeći test snage, ko može duže da bude na šipci? Kaži kada? Ti kaži. 3, 4, 7. Ja već ne mogu. Joj, Goco, ti možeš i dalje. Goco, ja ne mogu Goco. Goco. Pucaju mi ruke. I dalje visiš. Mogu koliko hoćeš. O, stvarno? Ja se ne mogu. Sam pobedila. Ja sam pobedio u čizmi. Ja, ovo je prošlo. Jen. Sada, kako god hoćeš da visiš na šipci. E, takmi ćemo se u mahaženju kerova, Goco. Još. Je li dobro? Dobro, ajde. Može. Ugotio me grč, sis, stani. Dario. Ajmo oboj na toj, brate. Ajde. Dobro večer. Jeee, opet sam izdržala više, uuhu! Aj, še nam obisimo. Aj. 3, 4, 7. Neću odustati. Morat ćeš ti prva da odustaneš. Goco, odustani, molim te. Evo ga, odustao sam, ne mogu. Ja mogu još dugo da izdržim. Aj, izdrži. A, đubre jedno! Še ja gledam šta ti ne odustaješ. Đubre jedno. Jesi to planirao ili tako su tebe? Nisam planirao. Dobro, pobedila si. U ovome si jača mnogo od mene. Šta? Rukujemo se, ali ti ovako stoji jedan prst. Ko koga prvi u bode, taj je pobedio. A moraš u telo, razumeš, ne u ruku. Ja mi nisam popuštao. Do, čekaj. Ja pobedila sam gotovo. Čekaj, čekaj. Nisam popuštao. Nisam, nego nisam se spremio, brat, ti s celim telom. Aj, još jedno. 3, 4, 7. Kako to radiš? Kako to radiš? Kako radiš? Aj, još jednom. Nije lađeš sada, ne, sad lađeš. Sad ću sve snage da guram. Ne, ovo je sve snage. Čekaj, aj sad. Kako radiš to? Dalje, bolje sto. Kako je stoku jako? Ja bolje sto, ako ću mi jedan, aj ponov. A ti zaključaš rame. Pa kako ti radiš? Po, ja nisam. Goco! Zašto si ti talentovan u ovom? Ali lažeš, ne, ne ozim. Čekaj. Ajmo ozim, Dario, nije, ljudi mi se fikuju. Ne, evo, sad ću sve snage. Ti, četiri, sad... Manki, ne ozim! Možda što nastavni igra grudi. Aj, još jedan, mora ti jedan pobeđa, stvarno. Tri, četiri, sad. Zašto si bolje u ovom? Majke mi! Nemam da lažiš sada. Ajde, još jedno. Lažiš. Evo, dugla sam snimanje. A mi nema lagati. Evo, sad neću se ni smeti, samo ću gurat sve snage. 3, 4, 7. Eto, ti više si ustao. Da, kako si mi pobedila pre? Si ti sa mene pustila? Nisam, ajde. Mislim da zašto imaš bolje ugao.
Zašto? Ako u početku ne guram sve snage, onda posle ne mogu se povratim. A, moguće, imam bolje ugao, ne znam. Možda sam niža, pa kao... A je ko može više trbušnjaka? 3-4 sad. Ne, nego koliko je skor, pobjedila si? Ovo 2-1, znači 3-1. Ajde da guramo jedno drugo. I onako iza neke linije treba da se odguram. Ajde. Može. Ne, stani, guranje, ne nošenje. Stani, stani. Stari, stani. Guranje, ne nošenje. Pa evo gurno sam. Nije, to mora guranje, ne smiješ da nosiš. Ponovo, ne smiješ da nosiš. Pa ajde, gurat ću te, ajde. A kako sad teže, a? Šta je teže? Šta je teže? Šta je teže? Pretposlednja disciplina, vuča konopca, u našem slučaju vuča od ćebeka. Samo reci mi kad kreneš, da znam. E, mi hlad je došao. Gde? Gde? Gde je hlad? Da me zavrtiš, vlaš, da? Ja ne puštaš. Ajde sad skoku dalje iz mesta, to je zadnja. Ja sam trenirala skoku dalje, ali istračanja. U osnovnoj školi. Da, istračanja. U osnovnoj školi bila sam dobra, ali Dario je više mnogo od mene. Ali ja baš ne znam da skačem. Šta smeješ? Prešla si liniju. Nisam skočio. Opa! E, pomerio si nogu. Dobra, ajde malo nazad. Evo tu. Ajde. Da, znači to je tvoj top skor. Znači, uspeo sam. Dosta. Uuuu. I ti nisi skakala iz mesta, a? Aaaa. Malo sam iza. Probam još jednom, a? Ajde. Moj veći džon iza. Tvoj manji. Aaaa, hoćeš smijem patika? Ooooo. Nemoš, to je to. Ti si pobedio. Ali ja sam zadovoljna zato što si ti mnogo veći od mene. Kako te nije sramota, ne pustiš. Pa pustio sam te u onome. Nisi. Nisam znao. Šta osvajaš? Da znam da sam jači od tebe. Wow, čovjek, od 130 kila je jači od žene od 60 kila. No joke, brate. I kroz glavobolju, posle napornog dana, provoditi vreme sa omiljenom osobom je stvarno najbolji osjećaj.